5. marta u ponedeljak pokrenut je projekat Oko ulice koji putem fotoradionica i izložbi na jedan nov način utiče na socijalno uključivanje i osnaživanje dece koja žive i rade na ulici. U ponedeljak su krenuli polaznici, prva grupa koja učestvuje u ovim radionicama, a mi smo samo nakratko zavirili u rad ovih radionica, što možete i sami da vidite kako to izgleda. Vidjet ćete kasnije nešto detaljnije, a mi ćemo se vratiti u studio da vam predstavimo i naše goste, polaznike tih radionica, Elvira Ferati i Meti Saiti. Dobar dan, dobro nam došli Elvira i Meti. Sa nama su i Dragana Jovanović i Dragan Kujundžić, koordinatori ovog projekta. Dragana ispred Centra za integraciju mladih. Dobar dan, dobro nam došli. A Dragan Kujundžić, fotograf Asocijacije fotografskih autora. Dobar dan. Dobro jutro, nekom jutro. Dragane, hajde odmah sa vama. Kako su uopšte došli na ideju da pokrenete ovakav jedan projekat? Projekata koji se tiču socijalnog uključivanja, inkluzije, prosto pružanja pomoći ljudima iz marginalizovanih grupa ima mnogo u ovom gradu i zemlji. Ali po čemu se ovaj projekat razlikuje od drugih? A mi pokušavamo preko ovog projekta, pokretač je Asocijacija fotografskih autora, mi ćemo da pokušamo da jednostavno te marginalizovane, znači članove tih marginalizovanih grupa, da uključimo u rešavanje tih problema, uključivanje u zajednicu, da oni sami budu subjekti, znači da ne budu više objekti kao što su mnogi projekti takvi, da su oni jednostavno objekti tih nekih projekata, akcija. Oni sami će ovog puta pokušati da nam predstave kako oni vide ovaj grad, kako vide građane, kako vide svet oko sebe, da na neki način mi uđemo iz tog njihovog ugla, da uđemo da vidimo kako oni to gledaju na sve to. Što znači da je to jedan potpuno nov pristup socijalnoj inkluziji ove dece? Pa ja mislim da jeste, čak je manje više za Srbiju, a mislim da to je u svetu retko ko uradio, da praktično smo mi alatku dajemo njima, da oni fotografisanjem pokažu kako oni vide svet oko sebe. Da se kreativno iskažu i da ispričaju možda svoje životne priče upravo kroz te fotografije. Kako je zamišljen rad ovih radionica? Što oni tamo rade, uče? Oni se praktično na radionicama se upoznaju sa tehnikom. Znači, mi smo, zahvaljujući Telekomu Srbije, dobili alatke za to, dobili smo mobilne telefone i dobili smo kamerice, u stvari to su kamere koje će služiti kao fotoaparati i mi praktično učimo te njihove tehničke detalje, znači kako da koriste, da jednostavno tehnički te fotografije budu solidne. Znači, mi nećemo njima da namećemo bilo kakve teme, pustit ćemo ih da oni sami u toku rada, radionica traje nedelju dana, fotografisanje samo će trajati 4 nedelje i oni će praktično, vjerojatno će mnoge teme da se nametnu u toku tog rada. Tako da praktično im ne namećemo ništa, šta da slikaju, oni će sami da odaberu. Sve na njima, sve na njima. Dragana, kroz koji trenutak ću i sa vama, nego da prvo pitamo polaznike. Elvira, je li ovo tvoj prvi susret sa fotografijom? I kako ti to sve sad izgleda? Jesi naučila već nešto, iako je ovo kratko vreme, u ponedeljak ste krenuli, ali kako ti to izgleda? Izgleda mnogo lepo, simpatično, baš onako neobično, ali mnogo mi je drago što učestvujem tako nešto, pošto mi to prvi put u životu. Prvi put u životu. Meti, tebi, pretpostavljam isto prvi put? Pa dobro, nije baš prvi put, ali dobro, imao sam ja telefon, ali mnogo sam oduševljen što baš ima da nastupam, da slikam i tako to. Ti si slikao sam do sada, pretpostavljam, razne situacije, ali sada to učiš nekako, profesionalno ćeš moći to da radiš, jel? Tačno, tako, da. Dobro, šta je tebi najzanimljivije u celoj ovoj priči? Pa da slikam i da budem jednog dana popularan i ja. I da budem svoj čovek i možda ću da budem i ja da slikam i da budem neki umetnik. Kao gospodin Kujundžić. Tačno tako. Da li je bolje nego na ulici? Da, naravno. Mnogo bolje, jel da? Dobro, a šta ste pre ovih radionica radili? Kako ste uglavnom provodili vreme, Elvira? Pa, uzimamo iz vratišta novine Lice ulice, idemo kod platoa, prodajemo časopis Lice ulice. Oni koji ne znaju, oni prilazu pa nam pomognu, nam kupuju. Oni koji ne, tek će da nas upoznaju. Elvira, ti? Jesi to isto radila? Isto tako. I kako ste rešili da se uključite u rad ovih radionica? Pa evo, čuli smo u svratištu da će bude neko fotografisanje i nas je to zanimalo jer da smo čekali da dođemo, međutim kad smo došli videli smo čemu se radi, ne znam, bili smo mnogo oduševljeni. Da. Dragana, kako je vaše iskustvo sa ovim mladim ljudima s obzirom da je Centar za integraciju mladih negde i osnivač i pokretač, inicijator svratišta za decu ulice i već 7 godina zapravo vaš rad je usmeren na uključivanje
ove dece u društvo? Kakvo je iskustvo? Pa znate kako, u Svratištu za decu ulice je više od 600 dece barem jednom došlo i koristilo naše usluge. Meti i Elvira i ostali mladi iz ove grupe su naši najstariji i najvredniji korisnici. Oni su vrlo odgovorni i vredni radnici. Oni svakoga dana prodaju časopis Lice ulice i jako su dobri uzori za naše mlađe korisnike. Tako da mislim da mi od njih jako puno možemo da naučimo. Mogu vam reći, vrednosti koje su oni nama pokazali do sada su vrlo važne. Oni su vredni, dobri su drugari, vode računa jedni o drugima. I ja se nadam da će kroz ovaj projekat Oko ulice oni imati priliku da nam kroz svoje fotografije pokažu kako izgleda jedan njihov dan i da ćemo mi moći da vidimo da on može da bude vrlo zanimljiv. I da ćemo kroz njihove fotografije moći puno da naučimo o njima, ali i od njih. Kakvo je interesovanje generalno? Koliko polaznika je pokazalo interesovanje za ovu priču? Svi naši prodavci magazina Lice ulice, kojih ima 11, su izrazili veliku želju da učestvuju u ovom projektu. Mi ćemo u ovom prvom ciklusu obuhvatiti negde 8-9 najiskusnijih i najstarijih, a onda nam je ideja da nakon fotografisanja i izložbe oni prenesu svoje znanje mlađim drugarima iz Svratišta. I mislim da će to biti vrlo dragoceno, jer su onako viđeni od strane svojih mlađih vršnjaka kao vrlo zanimljivi i dobri ljudi. Tako je, dragoceno iskustvo svima i za sve. Jeste li već nešto fotografisali? Jesmo, dok smo bili tamo na Trevincu, dok smo vežbali kako da slikamo i tako to. Igrali smo breakdance malo i tako nas je slikao gospodin Kujundžić. Breakdance ste igrali? Da. Dobro, šta bi tebi, Elvira, ovako bilo najzanimljivije, recimo, da slikaš ili imaš već nešto? Ne znam, slikala bi graz. Imam želju da slikam na Kalemegdanu kada zalazi sunce, to sam primetila i želja mi je baš da to dočekam i da slikam to. To mi je baš želja. Da to kovenčiš aparatom, prirodu možda? Da, naravno, ljude i sve. Da, bit će ovo dobar rad u svakom slučaju. Imaće dobar epilog, čini mi se, Dragane. Pa pravo vam kažem, mi iz asocijacije očekujemo tu dosta dobre fotografije. Već se polako izdvajaju čak neki tu talenti. Sa našim iskustvom već možemo imamo kako neko drži aparat, kako se ponaša, kako razmišlja. U stvari, znate kako, fotografija, što kaže jedan pametan čovjek je rekao, fotografija nije produžetak oka, nego produžetak mozga. Znači, jednostavno pokušat ćemo da im damo slobodu da oni ono što je njima u mašti, u glavi, da to prenesu na te fotografije. Znači, mi samo praktično dajemo mogućnost, tehničke pomagala im praktično damo, da oni se izraze. Na kraju projekta je izložba, to će biti ulična izložba. Dobro. I završetak celog projekta je u stvari prodajna izložba. Pokušat ćemo da angažujemo, da animiramo društveno odgovorne kompanije koje bi na nekoj prodajnoj izložbi otkupile te fotografije. Fond bi se napravio neki od tih para, od čega bi bio produžetak projekta, još jedan ciklus. Ostatak para bi mi iskoristili da se ova deca koja su u projektu i deca iz Svratišta, to neko neformalno obrazovanje da im damo i takve stvari. Odlično. Mi ćemo svakako pratiti ovu priču do kraja, ali bit će ovo i jedan dobar način i putokaz možda drugim ljudima da sada vide ove mlade ljude na jedan potpuno drugi način, na jedan nov način. To jeste cilj, da. Svakako, svi se nadamo i kao što rekoh, pratit ćemo svakako ovu priču do kraja. Vama hvala mnogo što ste došli i vama, Elvira i Meti. Dođite nam ponovo. Bićete dragi gosti. A mi slušamo najvažnije vesti.